Pirotsko jagnje je poput ćilima i kačkavalja vekovno brendirano obeležje Pirota. Nažalost, posljednjih decenija prošlog veka, pirotsko jagnje je postalo samo prava retkost i privilegija kad se nađe na nekoj od trpeza. Kroz vreme nije bilo tako. Ovčarstvo je oduvek imalo veliki značaj za pirotski kraj. Uspešnosti je u mnogome doprineo i polunomadski način bavljanja ovim poslom. Inače, na ovim predivnim pašnjacima Stare planine uvek su bile zastupljene otporne rase ovaca. Bilo je 200.000 ovaca koje su mogle dugo da borave i putuju po ovim planinskim vrletima, ponekad i oskudnim što se hrane tiče. Do izražaja su zato došle domaće rase ovaca poput pirotske pramenke i pirotske oplemenjene ovce. One su, i zbog svojih proizvodnih osobina visoke mlečnosti, dobrog procenta jagnjenja i kvalitetne vune, prihvaćene i u drugim krajevima zemlje. Samo je pirotsko jagnje bilo i ostalo autohtono. Bez obzira na način pripreme, jagnjeće meso sa ovog područja je veoma sočno i aromatično. Zna se i razlog. Na pašnjacima Stare planine i Pribrđa zastupljeno je preko 600 vrsta trava, od kojih su mnoge aromatične. Pirotsko jagnje izvozilo se po čitavom svetu i uvek je bilo izuzetno traženo na trpezama gurmana. Karakterističan sastav mesa, izuzetan ukus i aroma doprineli su što je pirotsko jagnje specijalitet koji ne samo da je tražen, već i brendiran. Tako je već vekovima. Nekada su iz staroplaninskih sela odvožene na hiljade jaganjaca za potrebe domaćeg i stranog tržišta. Danas je teško obezbediti i isporučiti 1000 jagnjadi mesečno za potrebe naših hotela visokih kategorija. I sve će tako biti do mogućeg povratka ovčarstva u ovaj kraj. Do tada, za pirotsko jagnje će se govoriti njegova retkost.